saznao da želi bebu sa carem, Dejan ridao i urlao od bola. Zajedno su prošli pakao, a sad mu zarila nož sinoć tokom nominacija. Dejan Dragojević je imao još jedan nervni slom kada je saznao od voditelja detalje iz Izolacije. Kako je Milan Milošević preneo, Dalila Dragojević planira porodicu i bebu sa Filipom Carem. Vi i ne možete da znate sve iz Izolacije, ne prikaže se sve u videoklipovima. Oni planiraju život, bebu, rekao je voditelj. Dejan je izleteo napolje te utehu našao u zagrljaju za drugara, a potom je i pričao u pabu sa lepim Mićom, nju boli k, asterisk asterisk kac za tebe, prvo te lagala, prelaz, pauza, hoće da bude slobodna, a ispod jorgana sa nekim drugim, vikao je Mića. Ja ne mogu Mićo, svaka moja reč će biti prikačena na nju kao bager, rekao je Dejan. Ti si njoj verovao, ti si verovao u to što je ona tebi prezentovala, dodao je Mića. Zato sam i rekao da je najlepša laž, najgora istina, pa ko tumači, neka tumači, rekao je Dragojević. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.